to prijateljstvo sa Kinom prvo nama daje jednu alternativu. Jako bitnu alternativu da više ne budemo okrenuti isključivo prema zapadu, pogotovo u ekonomskom segmentu. Pogotovo što je to već sada praktično najmoćnija sila, ekonomska sila sveta, najveća izvozna sila sveta. I što je mnogo važnije, za razliku od zapadnih država, Kina želi s nama da sarađuje na, ajde kažemo, ravnopravnoj osnovi. Mislim da zavisi od nas kako ćemo odnose imati sa Kinom. Kina ne uslovljava svoje odnose sa nama, ne traži nam da mi postanemo satanisti kao što to traži Zapad, ne traži nam da održavamo gej parade, ne traži nam da se odreknemo svog suvereniteta, ne traži nam da se odreknemo Republike Srpske, jednostavno nam se ne meša u naše unutrašnje poslove. Sad od nas zavisi kako ćemo da oblikujemo te odnose sa Kinom. Mi smo dobili priliku sa ovom nedavno potpisanim sporazumom o slobodnoj trgovini sa Kinom i na nama je da vidimo kako ćemo to da iskoristimo. To može da bude velika prilika za srpsku privredu ako bi uopšte imali državu koja bi bila zainteresovana da je iskoristi, jer naravno mi znamo da je kinesko tržište kako je, ogromno i rastuće i vrlo perspektivno. Znači, jednostavno negativno je samo taj deo koji se odnosi na to koliko mi štitimo naše interese u odnosima ne samo sa Kinom, nego sa bilo kim drugim. Znači, to je ono, znači, kad se ovde govori o negativnim efektima kineskih investicija, te zagađenje, te ovo, te ono, mi moramo da znamo da od naše države zavisi kako će budu tretirani strani ulagači u našoj zemlji i to je ne samo Kina, to je svako drugi. Ali meni je mnogo važnije sledeće, ovo što sam već rekao. Kogod mi treba da tražimo partnere koji nas tretiraju normalno, kao što se to nekad radilo. Znači koji nemaju neke ideološke i političke zahteve prema nama i koji nemaju agresivne namere prema nama i pretenzije prema našoj teritoriji i Kina ispunjava te uslove i ona isto tako očigledno da smo mi potrebni za njene geopolitičke planove, pogotovo u domenu infrastrukture. I Kina nama pomaže da se recimo povežemo sa Mađarskom i sa centralnom Evropom, gradnjom ovih brzih pruga. Naravno, tu se sad uključila Evropska unija. Tako da Kina, taj kineski projekat infrastrukturni, najveći na svetu ikada, Pojas i put, je nešto gde Srbija može da zauzme svoje mesto, ali opet od nas zavisi kako ćemo to da iskoristimo. Da li ćemo samo da se zadužujemo, da iz toga nemamo nikakve konkretne ekonomske koristi, ili ćemo da to radimo tako da iz toga izvučemo maksimum, ali Kina se pokazala kao mnogo solidniji partner nego zapadne zemlje.